Gospodine ministre, da li je uopšte izvodljiva ideja evropskih zvaničnika o readmisiji migranata koji dolaze u Srbiju? Na koji način bi tehnički Srbija mogla, recimo, da vrati neko ko dolazi iz Pakistana? Pa, tehnički može, može da se vrati. Na prvom mestu je to dobrovoljni povratak. Imamo takvih slučajeva, a na drugom mestu je to svakako izgon. Dakle, mi imamo zakonsku mogućnost da nekom odredimo izgon, a tada ga vraćamo u zemlju iz koje je došao. U ovom slučaju bi to bili Bugarska ili bi bili Makedonija. Dakle, to jeste moguće. Ni dobar deo zemalja Evropske unije nemaju bilateralni sporazum sa Afganistanom ili i Pakistanom, pa opet se pronalaze načini kroz institut dobrovoljnog povratka, što uglavnom radimo preko IOM-a, dakle međunarodne organizacije koja je zadužena upravo za migracije. Da li se razmišljalo o tom, toj mogućnosti? To se već radi. Sigurni smo da će to biti i masovnije kako vreme bude prolazilo, kako ljudi iz Pakistana budu ili Afganistana ili bilo koje druge zemlje razumeli da je za ekonomske migrante Evropska unija zatvorena. I da li možda imate neke podrobnije podatke o ovom događaju za vikend, više migranata se zatvorilo tamo? Da, koliko znam, bila neka, mislim da je neka večera da je bila problematična, čekam izveštaj od Zavoda za javno zdravlje, naravno reagovali smo odmah, koliko vidim sada nema problema, dnevno sam proveravao, to nema problema u samom kampu, nije se ponavljalo, saznaćemo šta je bilo, naravno i preduzeti mere ukoliko je potrebno. Hvala.